Legije. E sad možemo da kažemo da je Legija bio neko ko je pokrenuo tu gardu. Videli smo i snimke, mogu i dan danas da se vide Arkana na ratištu i tako dalje, kako vodi te neke akcije. Da li on uz, evo znamo da je Giška bio na ratištu, da li je bilo tu još opasnih momaka koji su bili na ratištu, koji su stvarno se dokazali i na frontu, ili su se uglavnom dokazivali ovde po gradu ili negde u inostranstvu? Ba, hoćeš da me pitaš da li je bilo momaka koji nisu otišli na ratište, a dokazali su se ovde? Ne, neki koji su, suprotno, da li su neki bili na ratištu, a da mi ne znamo, aha, a koji su poznati žestoki momci. Znamo za Gišku, znamo za Arkana i tako dalje. Da li je bilo još neki koje ti možda znaš, a koji nikada nisu mi rekli da su bili na ratištu? Pa recimo ima, ali nebitni su i dalje ostali za ulicu. Nego na ratištu su se dokazali, kad su se vratili, nastavili su miran život. I ono, rat je rat, sad je mir. Sad sam došao kući i sad ću da gledam svoju ženu i svoju decu i... Znači nije bilo oni koji su radili neki posao, otišli na ratište pa nastavili taj posao na ulici? Ne, nego da su se, da im je skočio rejting odlaskom na ratište i da su mogli mnoge stvari da rade koje nisu smeli pre ratišta, to da. Mnogi su se obogatili, to znamo, i šleperi duvana i da ne nabrajamo sad šta se sve nije radilo, sve se to dupliralo, svako koji je imao šlifa za posao. U svojim nekim poslovima misliš pre rata da su bili uspešni? Da, kad su, to im je samo pomoglo po završetku, kad su se vratili da budu još uspešniji. I jednostavno koristili su to, došlo s ratišta, samim tim tu postoji veći doza straha, znači više nema ne i ne mogu, nego daj bre, došlo s ratišta, nije mu dobro. I onda provlačili su se mnogi na tu priču i poslovi su im krenuli na bolje. Čak i oni koji su zamrli, znači izmišljali su ono, kao prodavanje magle. Znači, jednostavno moraš da radiš sa mnom, jer ja sam došao s ratišta i svima je Arkan bio kum, šatro, i ono, nemoj sad da zovnem Željka, a nije ga možda ni...